sam nabavio preko Banggood. Ovo je TL668 model. Mali piše da radi na 5 km da na daljinu hvata. Vidjet ćemo kako to funkcioniše. Imaju sve standardne funkcije menjanja kanala, imaju neku baterijsku lampicu kao kod svetli. Sad najvažnija stvar, znači koliko jako to radi i koliko daleko hvata signal na otvorenoj. Da bi testirao signal između jednog walkie-talkie i mog walkie-talkie, ja ću koristiti mobilnu aplikaciju, znači merač rastojanje koji ide prema GPS-u. Počnemo start. Halo, halo, da li se čujemo? I 500 metara od druge bazne stanice. Da li se čujemo? Kako se čujemo? Eto. Sad se čujemo dobro, znači idemo dalje. Sljedećih 500 metara javljam se ponovo. Ovo su obične igračke, znači ovo nije za neki ozbiljan rad. Ovdje 3 male baterijice, mala antena i to sigurno ne može na 5 km, pošto eto ja sam se udalio samo nekih 700 metara i već sad se ne probija signal. Ajde pokušat ćemo da pozovemo našeg partnera po vezi i da vidimo šta kaže, da li čuje signal ili ne. Da li se čujemo? Veliki su smetnje, da li mi čuješ razgovetno? Kao što se vidi ništa. Ne probija se signal, smetnje od mokrih drveća, vode tu, ali ovo je čistina, znači 700 metara, 600 metara, neka otprilike obična granica. Generalno za ono zašto mi treba, možda mi ne treba više. Ali ponekad bih želio malo više da bude malo jači signal. Ok, ništa, ćao, pozdrav.